Vreme je dragoceno. Pokloniti vreme znači pokloniti deo svog života. Već više od 140 godina ulažemo sve svoje vreme i puštamo da proces vrenja potraje samo malo duže, kako bi zlatna zrna ječma i najfiniji hmelj dali pravi, prepoznatljivi ukus. Jer mi ne verujemo da posao treba samo završiti. Verujemo da ga treba obaviti na pravi način. I zato je naš najvredniji sastojak vreme koje ulažemo. Posvetite malo svog vremena uživanju u Amstelu. Vremena da zaista razgovarate, a ne samo da ćaskate. Da lagano uživate u svakom gutljaju. Da osjetite pravu vrednost vremena koje ulažemo u Amstel. To će biti dobro provedeno vreme. Amstel. Vreme za prave stvari.